Mislim, kad upoznaš osobu i kad ti kaže moj omiljeni pevač je Hari Mata Hari, to znači ili da si upoznao devojku koju nećeš jebati, ili da si upoznao tetku na slavi koju prvi put vidiš. Koja je tvoja omiljena grupa? Frajle. Niko nikada nije rekao, jebote. Znaš, ja sam radio na Naksi radio i stvarno nikada niko nije rekao ajde, molim te, pusti mi onu pesmu od Masima Savića, ja to obožavam. Niko nikad nije rekao. Znate kako Masimo Savić zove tužne pesme? Pesme. Normalna stvar. Ne, ja slušam narodnjake i hoću da vam kažem, budite iskreni, kao što verujem da su i devojke ovde, odmah na prvom dejtu recite, volim narodnjake. Jer realno narodnjaci su zakon. Ja sam sa svojom bivšom devojkom, sećam se, išao na sve moguće koncerte. Sećam se kad smo išli na Nikolu Rokvića. Znate ko je Nikola Rokvić? Jebač, ono opasan, a? Vidim ja, čujem ja ovde. Čujem ja tamo, devojka jedna kaže, da, a dečko je u fazonu, ne znaš, čuti. Nikola Rokvić, prelep dečko, predivan dečko. Ja se sećam, devojka i ja smo bili u fazonu, ljubavi, ajmo na Nikolu Rokvića. Neću, bre, na Nikolu Rokvića. Ajmo, molim te, na Nikolu Rokvića. Neću, bre, na Nikolu, molim te, ajmo, ma neću. Ajde, on je tako sladak i divan, ma neću. Ajde, molim te, on je presladak i predivan. Neću, bre, ma molim te, ajde na Nikolu Rokvića. Neću, bre, smiri se, ali ja obožavam Nikolu Rokvića. Filipe, smiri se, nećemo.